Nola je Mateo rekao da je odigrao dobar meč, a uzeo samo 3 gema. Kako si onda ti odigrao? Pa odigrao sam odlično. Znao sam da će, s obzirom da igra prvi meč u svojoj karijeri na završnom Mastersu, biti verovatno malo nervozniji. Nema iskustva na neki način da se nosi sa tim pritiskom, da kažemo, ovakvog turnira koji jeste drugačiji. I znajući to, sam izašao sa jasnom namerom taktički šta trebam da radim i sa pravim intenzitetom. Slomio sam taj otpor negde na 3-2, on je promašio do duše poprilično lagan forehand i od tada su stvari išle samo uzlaznom putanjom za mene. Vrlo dobro sam čitao njegov servis, nije dobio, mislim, nijedan servis do kraja meča, a ima izuzetno snažan i precizan servis, tako da vrlo sam zadovoljan svojom igrom, nisam puno vremena proveo na terenu, sve pozitivno. Kako ocenjuješ brzinu podloge, pogotovo u poređenju sa prošlom godinom? Mnogi kažu da je brža nešto ove godine. Pa, slična je. U smislu, mislim da nije do podloge koliko je verovatno do loptica, koje su drugačije dunlop loptice. Dosta su brze, pogotovo kada su nove, što verovatno više odgovara serverima. Međutim, kažem opet danas, uzimajući u obzir činjenicu da je protivnik imao izuzetno snažan servis i nisam imao prevelikih poteškoća jer sam pronašao dobru poziciju na terenu, dobro sam učitao servis. Tako da radujem se novim izazovima, podloga i uslovi mi odgovaraju, to pokazuju isto i rezultati u prošlosti. Ne znamo sa kim igraš sledeći meč, Federer ili tim, pa ako možeš malo jednom i u drugom, šta očekuješ, kako treba se pripremiš? Pa biće jedan i drugi sad. Jedan će biti utorak, drugi u četvrtak. Naravno, dosta ljudi iščekuje željno taj meč sa Federerom. Svestan sam, naravno, važnosti tog meča i, da kažemo, koliko taj meč privlači pažnje. I kada izađem na teren sa njim, drugačije je nego kada izlazim na teren sa bilo kojim drugim igračem, osim Nadala, njih dvojica kao moji najveći rivali tokom moje karijere, su nekako u meni uvek nekako izazivali tu posebnu emociju i radujem se tim mečevima, radujem se da vidim kako mogu da igram, kako će se završiti ti mečevi s obzirom na izvrsnu formu u kojoj se nalazim trenutno, mislim da imam dobre šanse. I za kraj samo kratko, prehlada, prošlo? Prošlo je, da, vratio se glas, sve je okej. Hvala.